Pokušat ćemo da razvedrimo malo ovo sumorno popodnevno 1:06 u glavnom gradu i utoplimo narednom pričom. Zadovoljstvo mi je da je naš gost u Beogradskom studiju Katarina Ranković, inače solo pijanistkinja. Ukoliko ste pratili naš program, onda sigurno znate, pošto se često družimo i uvek sa dobrim razlogom, tako je i ovoga puta. Sumirat ćemo malo utiske iz prethodne godine, a ono što je još zanimljivije čuti šta su njeni planovi nadalje, a meni najzanimljivije vidjet ćemo i neke fotografije koje šeruje, da tako kažem, na društvenim mrežama deli, tako da o svemu pomalo. Katarina, dobar dan, dobrodošla. Hvala što se družimo evo i ovoga puta i evo da krenemo upravo od toga. Dakle, šta je ono što je nekako u tvom profesionalnom radu obeležilo godinu za nama? Pa bila je zapravo jedna vrlo burna i turbulentna godina, što privatno, što poslovno, ali obeležilo je to da sam nekako povezala sve aspiracije koje imam u umetnosti i prema vizualnoj umetnosti, pomenula si malo pre i fotografije, i prema muzici koja je zapravo ono što me čini moja primarna ovako, prosto profesionalna opredeljenje primarno. Tako da sam se dosta okrenula performansu. Najznačajnije, mislim, jedna od najznačajnijih stvari je svakako i taj healing performans koji se dogodio u novembru i koji je trajao 22 sata. I to je nekako bio jedan veliki eksperiment i za mene kao umetnika, a i za prosto nešto u čemu sam želela da se oprobam. Toga svakako ne bi bilo da nije ni Performance Huba koji je dosta pomogao tome da se te neke moje aspiracije i ostvare i to, ali zapravo, eto, možda je to nešto najznačajnije, ali svakako je tu i rad u teatru, pošto sve više i više, da kažem, radim muziku sa svojom koleginicom, takođe Ljubicom Damčević, kao Katarina i Ljubica duo. Radim takođe i samostalno, tu su predstave Treći svetski rat, Udaj se muški i prosto to mi je jako inspirativno da radim sa ljudima iz drugih oblasti umetnosti. Gledamo sada samo neke od brojnih fotografija koje možemo pronaći na društvenim mrežama. Ko je zadužen za iste? Pa evo, ovo što trenutno vidimo je Ljiljana Božović. Da, ovo je Aleks. Ima stvarno raznih. Prosto neke su sa najave za performance healing, neke su za neke plakate, neke su sa koncerata. Da, evo i piroški fotografi. Tu je takođe, da, jako je značajno da pomenem rad koji u poslednje vreme dosta praktikujem. Pomenula se i ta putovanja sa svojim prijateljem i kolegom Filipom Koludrovićem, koji je, ovako mogu subjektivno da kažem, jedan vrsni fotograf. I takođe on se interesuje za muziku koliko ja volim te vizualne umetnosti, tako da mi kroz ta putovanja nekako istražujemo i zajednički dolazimo do nekih ideja, pa će se možda eto u ovoj... Imali tu nekih konkretnih planova za ovu godinu? Da, možda će se u ovoj godini realizovati jedan, da kažem, ideja o jednom projektu koji bismo nas dvoje voljeli zajedno da uradimo i da predstavimo, pošto je on hrvatski fotograf, što hrvatskoj, što srpskoj publici, a možda i šire. Da. Dobro, o tome ćemo onda tek pričati. Dosta putuješ, evo i sama si rekla, to možemo vidjeti i na fotografijama. Koje su to destinacije neke najnovije bile? Najnovije je bila Holandija. Ja sam potpuno očarana. To je jedna divna zemlja. Prosto, mislim, ja zapravo volim jako puno zemlje koje imaju more, plaže. Nekako sam ja tip koji voli da uvek ima neka voda u zemlji u kojoj putujem. Tako da to je bila Holandija i to je bilo divno. Predstoje takođe još neka putovanja, ali o tom potom pričat ćemo, tako da... I sad moram da ti postavim onako šablonsko pitanje, dakle, odakle crpiš inspiraciju, jesu li to putovanja, je li to saradnja sa drugim umetnicima, kako to kod tebe funkcioniše? Pa zapravo sve to. Ne znam, healing, evo na taj healing, prosto to nekako mi i životne situacije u kojima se ponekada nađem. Nisu to nekada, da kažem, ni najsrećniji trenuci, prosto tu je od tuge do sreće i od bola do nekih najdivnijih trenutaka, tako da sve to svakodnevne životne situacije, ljudi u mom životu, što porodica, što prijatelji, takođe putovanja, svakako, sve životne situacije i sam život nekako me inspiriše da stvaram i zapravo da iskažem to što jesam. Jer mislim nekako da je to i najznačajnije. Ono što je iskreno i dolazi iz srca, u umetnosti i generalno u životu mislim da uvek nađe neki put i da se uvek prepozna. Tako da ljudi budete inspirisani samo trenucima i
tim nekim i lepim i ružnim stvarima u životu. Sad, pošto je performans, kako si pomenula, nov fokus u tvom profesionalnom radu, šta su tu izazovi, šta te je tu začaralo, tako da kažem? Pa, izazovi su što je nepredviđeno, što nikada ne zna šta će se desiti. Ja sam, mene u poslednje vreme, nekako sam taj adrenalin junkie, rekla bih, pa možda me tako inspiriše da vidim šta će se desiti, kako publika reaguje, na primjer, na neku provokaciju. Ne mora to da bude neki politički performans, ali kako publika reaguje i sama na nešto što ne zna šta će izazvati kod njih. Volim da vidim reakciju i volim da radim u interakciji sa različitim ljudima i baš sa ljudima koji možda nisu umetnici, nego neko običan i da zapravo se pokaže kako umetnost može da se približi zapravo bilo kome. I detetu od godinu dana, kao što je tvoje dete, i nekome ko je stariji kao naše bake i deke. Tako da zapravo to bude dostupno za sve i da njihove reakcije me zapravo inspirišu i na to nešto što sledi možda u vidu mog dela. Ali ako se dobro sećam iz nekih naših ranijih razgovora, i tvoji raniji nastupi sa Ljubicom su bili interaktivni kada pričamo o publici. Da, jeste. Pa to je jako zanimljivo zato što evo mogu samo da primetim kako vreme prolazi, sve ljudi više pristupaju tome otvoreno. Možda zato što ta neka publika koja prati rad i Ljubicini moj i moj, sada već je i navikla na nešto, ali mi je drago da vidim da ima interesovanja kod potpuno nekih ljudi koji nikada nisu došli u kontakt s time. I to mi je jako drago zato što je jedan pozitivan feedback i prosto jedna pozitivna reakcija i zapravo se javljaju sa time da pitaju da li će se ponovo nešto tako održati i jako su željni takvih nekih dešavanja. To je, verujem, ohrabrujuće. Da, jeste. Gde bi još voljela da se oprobaš? Imaš li neke ciljeve koje si onako sebi odredila? Ima tako puno stvari. Možda bih voljela da naučim da sviram neki novi instrument. Ali to je veliki izazov, pretpostavljam. Jeste, jako volim violončelo i saksofon. Tako da, eto, možda bih ove godine mogla neke osnove. Ali klavir je prva i, verujem, najveća ljubav. Jeste. Mislim, generalno muzika je zapravo moja najveća ljubav. I smatram da je to grana umetnosti, moram biti sada malo neskromna, izvinjavam se kolegama iz drugih vrsta umetnosti, ali moram priznati da je to zapravo umetnost bez koje niko od nas svakodnevno nekako ne može. I ne prođe mu dan bez toga i ne prođe mu dan da ga to ne usreći ili ne raspoloži ili možda navede na neka sećanja. Tako da muzika zaista jeste nešto što mene najvećim delom ispunjava u životu. Hoćemo li biti u prilici negde uskoro da te čujemo? Ima li nekih planova za nastupe u ovoj godini? Pa ja inače sa koleginicom, saksofonistkinjom Teodorom Sarić nastupam takođe i sa operskim pevačima na par mesta u Beogradu. Tako da uglavnom mogu objave da vide na mojoj Facebook profilu što se tiče Katarine i Ljubica Duo na našoj Facebook stranici. A za neke veće stvari svakako ćemo se vidjeti. U planu su, kažem, opet tako neke divne internacionalne saradnje. Tako da bit će prilike razgovarati. I za kraj, kada ti ne nastupaš ili ne radiš u tom momentu, onda u kakvim nastupima uživaš? Kakve događaje posećuješ? U poslednje vreme jako puno volim da slušam cigansku muziku. Nekako me to inspiriše, taj neki sevdah, tako da, u poslednje vreme najviše volim da idem na neki dobar sevdah. Evo, time ćemo završiti razgovor ovog popodneva. Nastavljamo druženje kroz ovu godinu. Čuli smo da planova ima, tako da će biti i povoda za neka nova druženja. Mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu danas. Hvala tebi. Bila je to Katarina Ranković, mlada pijanistkinja. Radujemo se novom druženju kroz informativni program televizije Kopernikus.